U čitaonici Narodne biblioteke održana je promocija časopisa Tok književnog kluba Radi Drajinac iz Prokuplja. Veče je otvorila direktor biblioteke Nataša Jeličić, a ono što treba reći, ovo je časopis za književnost, kulturu i društvena pitanja. Mi smo večeras sa vama da predstavimo 53. broj časopisa Tok. 53 broja određenih časopisa, tačni časopisa Tok je prilično dobar broj jer je malo časopisa u ovoj Srbiji koji mogu da se pohvale tako dugom tradicijom, a to je preko kako se kaže, pola veka. I mi smo srećni što smo imali koga da nasledimo. Krasić je takođe i tu osoben jer je on nasledio gotovo porodično ovaj časopis, jer je Ljubiša za strica imao Voju Krasića, čoveka, topličkog, prokopačkog pesnika, srpskog pesnika, koji je uz neke ljude osnovao ovaj časopis, osnovao knjižno društvo. Kao i uvek kada je u pitanju promocija ovog časopisa, redovni učesnici programa jesu učenici srednje škole iz Brusa. Danima se tvoje prisustvo u meni utvrđivalo. Zidali su me umori nema i bez prekina. Jutrom si već bivao u krvu, odmora i spreman da kreneš sa mnom na dugo putovanje. Zaštićen kožom po kojoj su sunčani zraci ispisivali lavirinte odbrisaka. Klatila se kazaljka na satu, bez smisla i opravdanja. Car Lin iz slavne kineske dinastije Ming imao je jednu veliku slabost. Nije podnosio mud. Ništa ga nije više nerviralo nego ti dosadni insekti. Nervirao se čak i onda kada bi njihovo zujanje čuo ispred prozora svog svetlog dvorca. A kamoli kada bi se ošunjalo u njegovu udobnu spavaću sobu. A te kada bi mu koji predstavnik ove grozne gamadi stao na oveći nos, to bi ga do ludila dovodilo. Prvo što uradi pre sunca, Avram, naš otac, svakoga jutra zasuče rukave, košulje, lanjene do lakata. Potom jednu ruku zaroni u kosanicu, a drugu u toplicu. Banjska mu sama iz brade poteče, a grad iz oka poniče novim, tek otočenim mačem. Na kraju, okrenut istoku, on iskreše bele i crvene crkve po obalama reka od sopstvenog mesa i kostiju. A ostatak, od ostatka krvi, on otvori izvore vrele pod olovima. Tražeći najdublju ranu na telu njegovom, mi se potucamo od banje do banje. Evo, već mnoge jeseni, ali ne nađesmo to sveto miro koje bi moglo da nas izbeži. Profesor Ljubiša Krasić je 12 godina profesor srpskog jezika u srednjoj školi u Brusu i zaslužen je za mnogobrojne uspehe bruskih učenika. Inače, možemo da kažemo da je on alfa i omega časopisa Tok. Tok osavremenjavamo, da kažemo tako, i nekim novim rubrikama, ali Tok nosi neke tradicionalne rubrike koje jesu njegove obeleži i njegove prepoznatljivosti. Naravno, pomenuo je Sala, to su ti drenični književni susreti. Čuli ste poeziju Gordana Đilas i taj žiri koji dodeljuje nagradu Rada Drajinca temelji neko svoje razmišljanje i stavove baš na osnovu poezije i ličnosti samog našeg najvećeg topličnog pesnika. Odnosno što bi rekao Majakovski, i tigar i ovca, tako da je Rade Drajinac, odnosno Radojko Jovanović, kada je stigao u Beograd, znao je da se pobije i potuče, ali znao je da setno razmišlja uz kandilo na rodni toplički breg i rodni toplički kraj. Takva je i poezija koja se nagrađuje na ovim drinčnim susretima. I obično praktikujemo uz tu ogromnu saradnju koju imamo stvarno širom Srbije da osvežavamo Tok nekim novim imenima, nekim novim autorima. Naravno, mi kao redakcija trudimo se da prepoznajemo talentovno onoliko koliko to umemo i smemo.
i naravno uz odobrenje našeg glavnog urednika Ujanovića mi to i objavljamo. Tako da rubrika poezija sadrži stihove afirmisanih pesnika širom Srbije kao i pesnika koji svoje ime tek izgrađuju. I ja sam stvarno jako ponosan što je dosta autora, sada i mojih prijatelja posle dugogodišnjeg rada u Brusu, koji je delom i mojih grada, tako, mi objavljujemo i koji će jednostavno i uz pomoć ovog našeg časopisa izgraditi to neko svoje pesničko ime. Možeš da u prolazu se ne javiš, ne čitaš pesme tebi pisane, pričaš o meni šta god hoćeš. Da sakriješ se, preseliš se planete, ne daš da te vidim, dodirnem, poljubim, da me ne poželiš, zaboraviš. Pamtim, imali smo se. Nek sutra i ne svane. E baš tako ću te volati. Ono što posebno treba istaknuti da časopis Tok promoviše pesnike i prozne stvaroce koji nisu sa područja Prokuplja i Toplice. U svakom broju zastupljeni su i autori iz Brusa. Ona odlazi. Ostavlja samo tragove ispijenog života, crvene otiske usana na praznoj čaši, nekoliko neispunjenih želja. Ona nestaje. Ostavila je samo par reči, onih koje je uzela natrag kako bi na njihovo mesto došle neke tuđe. Eho, prazne poglede, odlutale misli i par pogrešnih ljudi. Ja bi eto izdvojila za ovu priliku Katema Jasina, Alžirca, koji se čitavog svog života borio za slobodu svog naroda. Gde sam te video, suncem obasjano? Da li u tvojoj sobi ili tvojoj košulji? Spavaš kao kad se osunčano nebo prazni, kao kad se ljubav u kult pretvara. Izgubljena, pružala bi uvek beskrajnost jedne strane sveta. Možeš da budeš zaljubljen samo ako ti se ljubav dogodi. Najuzvišanija misa o ljubavi, bačena mučitelju u praznim, očajavaš, jer je vidiš kako se spušta.